Ja sam posebno uzbuđen kada imamo neki projekat vezan za decu. I zaista jedva čekam da deca istrče na ovaj travnati teren i da se igraju i da vide kakva je razlika, ili mi stariji da vidimo kakva je razlika i da znamo šta je ovde bilo, a šta je sada. Pre početka govora zaista želim da pozdravim mog kolegu Zlatija Živkovića iz Montane, Živkova. Znači imamo Mijalkov i Živković. I ja bih ga pozdravio jednim velikim aplauzom. Jel evo on me sad podsjetio da ja jesam gradonačelnik od 2003. a on od 99. godine, iz prošlog veka. Ali razmišlja kao da je u 22. veku. I sa njim imamo mnogo uspešnih projekata. Ako neko ima uspešne projekte u prekograničnoj saradnji između Bugarske i Srbije, to su Montana i Pirot. I evo, već sad smo imali sastanak šta da radimo i kako da razmišljamo i koje projekte da predložimo na sledećem konkursu koji nas očekuje u septembru. I mnogo zajedničkih projekata, Pirot ima preko 20, sa Montanom ima preko 10 zajedničkih projekata, ja bih vam samo nekoliko rekao, to je uređenje omladinskog stadiona, uređenje sala Doma kulture, u dve etape uređenje karaula Dojkinci, uređenje tvrđave i tako dalje i tako dalje. Zaista mnogo projekata koje je Pirot obezbedio i sa Montanom i sa drugim gradovima iz Bugarske iz prekogranične saradnje. To je novac koji je Evropska unija uložila u Pirot, koji bi mi možda iz našeg budžeta pre ili kasnije uložili u te objekte, ali kad god obezbedimo projekat iz drugih izvora sredstava, to je novac više za naše kapitalne projekte u Pirotu. Posebno sam ponosan, svi grešimo ovde. Zlati, očekujem da i ti pogrešiš u toku govora, svi smo pogrešili. Posebno sam ponosan na projekte sportske infrastrukture. Ako pogledamo ovaj deo grada, Senjak, i ako se stariji ljudi sete šta je ovde bilo i šta je sada, vidjet će ogromnu promenu. Ja mislim da u oblasti ekologije i oblasti sportske infrastrukture Pirot jeste u vrhu gradova u Srbiji i mislim da je u proseku ili iznad proseka čak za mnoge evropske gradove. Pogledajte samo ovde, kupili smo nedavno stadion, kupili smo hotel stadion, dakle grad je vlasnik čitavog tog kompleksa, sagradili smo zatvoreni bazen, gradimo i nadam se da će već ove sezone biti otvoreni bazen i evo sada konačno san mnogih fudbalera teren sa veštačkom travom. Iako smo se godinama ponosili da imamo sjajan kompleks terena, ipak smo, kada je kiša, kada je sneg, imali mnogo problema sa održavanjem terena sa prirodnom travom. Ovaj teren će se koristiti stalno i ja vam želim, deco, da ga koristite 24 časa dnevno, ako treba postavit ćemo i reflektore, moći će da se koristi i noću, dakle 7 dana u sedmici, 365 dana, naročito kada je kiša, kada je sneg, na taj način ćemo štedeti terene sa prirodnom travom. Projekat ovde nismo završili. Sad kad pogledam šta smo uradili, ponosan sam, ali kad pogledam koliko još ima da se radi, vidim da ima dosta zadataka za nas. I renoviranje ovog objekta, slačionica, i izgradnja tribina, i naravno uređenje pristupnih saobraćajnica itd. itd. Zaboravio sam sad kad sam video Božića, setio sam se, posebno treba, čini mi se, ovaj objekat predati trenerima koji rade sa decom, koji su se mučili i sa terminima i sa mestima gde treniraju. Ja se nadam da će ovaj objekat biti pun dece i da ćemo ga održavati na izuzetno dobar način, jer zbog javnosti želim da kažem da je u uslovima tendera bio uslov trava visokog kvaliteta. I sad sam dobio informaciju da je trava iz Belgije, dakle po EU standardima, i ako je za njih dobra, nadam se će biti dobra i za našu decu i za decu iz Bugarske, i nadam se će ovde biti puno talenata koji će učiti svoje prve fudbalske korake, ali i drugih sportova, što da ne, i da ćemo imati nove velike fudbalere u Pirotu. Hvala vam i želim da ga upotrebljavate što više i što češće.